Da li ste spremni za prvi i možda najjači story time koji ćete od mene ikada čuti? Zavalite se u svoje fotelje, lezite u svoje kreveti jer ovo će potrebati. Dobrodošli u još jedan video na Jota Freestyle kanalu, prvi story time u kom bukvalno moram da vam ispričam ono što mi se desilo pre 2 dana u četvrtak. To ste mogli da vidite i na storiju ukoliko me pratite na Instagramu i dobio sam stvarno mnogo poruka šta je bilo, da li je sve okej. Da ljudi, sve je okej, ali ovo možda jeste za smejenje. Ja sam se smejao kad se sve ovo desilo, ali kad malo bolje razmislim nakon svega ovoga, ovo je moglo da ugrozi i moj život, a isto tako i život drugih ljudi. Sada ćete čuti o čemu se radi, ali da biste bolje razumeli celu priču, morat ću onako sve lagano da vam objasnim svaki korak, da bi onako priča bila kompletna i da biste shvatili koliko je zapravo ovo nešto od čega bi mogao da se napravi kratki film. Prva stvar je da sam ja pre 3 dana odvezao Porschea da zamenim zimske gume, odnosno da stavim letnje gume i nove felne na auto. Otišao kod vulkanizera, on ih je zamenio i kad sam pitao koliko treba da platim za to, on je rekao ne treba ništa, naši smo. Kad sam rekao ok, moram nešto da vam dam, hoćete da kupim neki sok, neko pivo, nešto šta pijete, ne, sve je u redu, naši smo, samo ti vozi. Ja rekao ok, neće čovjek ništa, tu smo se jedno 5 minuta ubeđivali koliko treba da platim, da li treba nešto da kupim. On je rekao ne, rekao hvala, super, vidimo se, doviđenja. Ja odlazim autom. Da biste još razumeli ovu priču, trebalo bi da znate da sam se ja 2 nedelje kuckao sa jednom devojkom koja je fotomodel i uglavnom radi u inostranstvu i ona je znala da će te nedelje, znači taj četvrtak sad kad se sve ovo desilo, biti u Srbiji i da će doći u Beograd da se mi vidimo. I došao je taj četvrtak, stvarno devojka je došla do Beograda da se vidimo, bila je nešto do ušća, a ja sam pravio svoj novi video kod sestre u stanu na Novom Beogradu. I sad, trebalo je da odem po nju, da je pokupim i da onda odem do sestre samo da postavim novi video na YouTube i da onda sa njom odem negdje na piće, jer trebalo je da zablejemo, da se upoznamo, pošto je to prvi put da se mi viđemo. I ja odlazim po nju i sad, ako ste iz Beograda, onda bi trebalo da znate da je obično uvek oko 5-6 sati radnim danom, kad idete od Novog Beograda ka starom delu grada, velika gužva. I pošto sam ja išao, od Novog Beograda ka starom delu grada, bila je onako velika gužva i auto nije mogao nešto brzo da se kreće, pošto je gužva, krenete, stanete, ali sam ja ipak čuo da moj prednji levi točak onako malo lupka, tup, ali pošto nije bila velika brzina, ja nisam mogao da skontam o čemu se radi. Nebitno, ja dolazim do ušća, pokupim je i vraćam se nazad, a kad je špic ka jednoj strani grada, obično je prazno kad idete na drugu stranu grada i kad sam se vraćao za Novi Beograd, bilo je onako malo automobila na putu, tako da sam mogao malo brže da idem. I što više ja ubrzavam, sve se više čuje tup i još mi onako malo volan poigrava. Pošto sam imao neke probleme sa starom felnom, kontao sam da je možda felna oštećena ili se malo guma oštetila, pa se sve to zbog toga čuje, ali nakon nekih 200-300 metara od tog mesta, sve počinje jače da se čuje. Ja dolazim do onog kružnog toka na Novom Beogradu. Ako ste opet iz Beograda, onda znate koliki je taj kružni tok. Ako ne znate, evo slike. I pošto je to ogroman kružni tok, ja dolazim onako negde 5 metara pre uključenja i osjećam kako meni točak počinje da poigrava levo-desno. Znači osjećam da nije fiksiran i osjećam da sem tog lupanja tup, on se pomera malo levo-desno. Ja, pošto nemam gde je, velika je gužva tu kod tog kružnog toka, ja moram da prođem taj kružni tok i da onda stanem negde. Ništa, ja ulazim u kružni tok, osjećam da se točak jedva drži. Znači stajem na trenutak u ogromnom kružnom toku gde je ogromna gužva, izlazim iz auta i vidim kako točak stoji krivo. Nije bio previše kriva, ali onako nije bio baš fiksiran, stoji onako malo krivlje nego što bi trebalo da bude. Ja rekao ok, ovo nije dobro uopšte, hajde da prođem kružni tok i da stanem na prvom mestu odmah nakon kružnog toka, pošto je, kažem vam, prevelik kružni tok, uvek je haos, čak i kad neko ne blokira saobraćaj kao što sam ja tada uradio, tako da ulazim u kola i nastavljam napred, nekih 50 metara koliko mi treba da dođem do prve ulice gde ja mogu da stanem, da podignem auto na dizalicu i da vratim točak nazad. Uz sve to, naravno, na suvozačkom mestu nalazi se devojka koju ja prvi put vidim u životu, s kojom sam se dopisivao 1-2 nedelje i uz to je sve fotomodel. A znate da su fotomodeli obično onako lepe devojke, tako da čekajte najzanimljiviji video. Ja nastavljam napred, čuje se onako još jače bum, točak se onako viori levo-desno, ništa onako ljudi normalno reaguju sa strane na ulici, niko ništa nije ni primetio i tačno dolazim do te ulice gde je trebalo da stanem, da podignem auto i zamenim točak. I u tom trenutku,
Znači, ja idem najsporije moguće. Moj auto je išao negde manje od 10 na sat. To je kad je u prvoj brzini, pošto je dizel, u prvoj brzini kad ga pustite onako da ide sam na ler, to je bukvalno ta brzina. I u trenutku kad je trebalo, bukvalno u trenutku kad je trebalo da stisnem kočnicu i da stanem, točak, moj prednji levi točak, se odvaljuje od auta i prelazi ovako preko moje dve trake, to jest preko dve trake gdje idu kola u ovom smeru, preko onog ostrva na sredini, preko druge dve trake iz drugog smera, preko trotoara i odlazi do žbuna. Najzanimljivija stvar, odlazi točak, onako daleko od mene, bukvalno je bila ova scena koju ćete sad moći da vidite. Milane, čiji je ono točak? Bukvalno je bila ta scena, samo što ova devojka koja je bila tu pored mene u autu ništa nije spomenula, nije ništa rekla, samo je onako gledala u točak koji odlazi, a ja onako pogledam u točak koji onako ide, kog ljudi gledaju na trotoaru, okreću se za njim i stavljam ovako ruku na oči, onako preko čela, kao onaj facepalm, znači tipičan facepalm. Točak je završio u nekom žbunju i znate ono kao kad igrate fudbal, pa šutnete loptu u neko žbunje i onda tražite loptu jedno 5 minuta. E sad, zamislite to, ali da umjesto lopte ode točak sa auta i da vi točak tražite u žbunju. Ja nađem nekako točak poslije 2 minuta, guram točak nazad, pričam sa drugarom telefonom kog sam pozvao jer živi tu blizu da dođe da mi pomogne da rešimo to. Jer sam stao tačno na raskrsnici između te velike ulice i ove manje ulice gdje je trebalo da stanem i zamenim točak. Znači ovi nisu mogli da izađu odavde lepo, ovi nisu mogli da prođu lepo ovom ulicom. I šta ja njoj da kažem, ona onako začuđena devojka u belim pantalonama u kojima je bila pita ja mogu da ti pomognem? Ja kažem ne, nemaš kako da mi pomogneš. Dolaze ovi drugari, mi podižemo auto, pokušamo da vratimo taj točak. I najveći problem je bio što dizalica nije mogla da podigne auto toliko visoko, jer je auto bio na nekoj blagoj uzbrdici svojom desnom stranom, a ispao mi je prednji levi točak. Znači ja sam nekako morao da vratim auto unazad ili napred, da ga spustim malo sa te uzbrdice, da bismo mogli da zamenimo točak. Pošto ja nisam imao točak napred, mi podižemo onako auto na dizalicu, vraćamo nekako točak samo da bude tu i vraćamo auto na nezavijenom točku malo unazad. Vraćamo opet dizalicu, podižemo i sad kad je bilo malo ravnije vraćamo taj točak, zatežemo ga i onda je sve nakon toga postao vic. Zato što sam uslikao to, mogli ste da vidite tu sliku, ali nikako mi nije palo na pamet u tom trenutku da ja izvadim telefon i da snimam svoj točak kako ide. Ali ovo je bukvalno filmska scena. Vi znate da ja ne snimam story time-ove, ali ovo je nešto što sam ja vama morao da ispričam i što sam ispričao bukvalno čim sam došao kući. Uključio sam live na Instagramu gdje je bilo negde oko 2500 ljudi i gdje sam im ispričao ovo. Ljudi su počeli da vrište od smeha. Znam, ispadanje točka sa Porschea dok je u kolima fotomodel i pri čemu pada kiša jeste smešno, ali nakon svega toga, kad sam se ismejao, stavio sam prst na čelo i razmislio o tome šta je moglo da se desi to veče kad je trebalo da se vratim kući. Pošto je trebalo da u četvrtak uveče odmah idem nazad kući za Smederevo, zamislite da se to desilo pri brzini od 120 na sat, a ne pri brzini od 10 na sat. Šta je moglo da se desi? Verovatno vi ne biste više gledali nove klipove na ovom kanalu jer pitanje da li bi mene bilo, a opet je pitanje da li bi bilo i nekih drugih ljudi, jer taj točak kad je izleteo pri brzini od 10 na sat, ja vas ne sprdam sad, pri toj brzini od 10 na sat koliko sam ja išao, možda i malo manje, taj točak je izleteo kao da sam ja išao 50-60 na sat. Znači ovo je bukvalno ozbiljna priča, ovo nije zajebancija. Možda jeste smiješno, možda se ja smijem dok pričam ovo, zato što se ovo verovatno nikome od vas neće desiti, ili ukoliko vam se desilo, na primjer, ili vama, ili vašim roditeljima, onda znate koliko je ovo zeznuta situacija. Srećom, niko iz tog smjera odakle sam ja išao nije išao iza mene toliko blizu, a opet ni iz onog smjera sa druge strane nije išao niko, tako da nikog nije udario točak. Uvijek treba da gledate pozitivno, tako da ta lepa devojka, taj fotomodel koji je bio u mom autu, i sad ovo ne kažem da bih se hvalio vama, nego da zamislite situaciju da vi izvedete konačno, da konačno uzmete slobodan dan i da se vidite sa nekom prelepom devojkom i onda vam ispadne točak na autu. Da, tako da eto, morate da gledate pozitivno, tako da ta devojka mene verovatno nikad neće zaboraviti, čak i ako dobije amneziju, čisto sumnjam da će uspeti da zaboravi ovaj događaj. Mi smo namestili taj točak, ali ja nisam mogao da zategnem opet taj novi točak koji smo vratili lepo, samo sam imao 2 od 4 šafa, zato što su se ostali šafovi oštetili i oštetili su se navoji unutra. Tako da sam morao da vozim sa 2 šrafa do vulkanizera. Odlazim do vulkanizera i bukvalno mu kažem, brate, proveri mi sve točkove, ja uopšte nisam siguran u ovog vulkanizera koji mi je zatezao to. On uzima ključ
i zateže one šrafovi. Vi nećete verovati koliko su šrafovi na svim točkovima bili labavi. Da taj vulkanizer kod kog sam otišao da zamenim felne prvobitno pre 3-4 dana, uopšte nije zategao sve to kako treba. Tako da srećom, hvala Bogu, meni je ispao samo taj prednji levi točak. Zašto kaže hvala Bogu? Opet je to moglo da se desi na autoputu pri mnogo većoj brzini ili na bilo kom drugom putu pri brzini od 50-60 na sat, ili je moglo da mi se desi da mi otpadne još neki točak zato što uopšte točkovi nisu bili zategnuti lepo. Tako da, nadam se da ste se nasmejali, jer ovaj story time je nešto što bi trebalo i da vas nasmeje, ali i da vam skrene pažnju na to da baš ne verujete svom vulkanizeru, već i da sami proverite da li su ti šrafovi zavijeni kako treba. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite like, razvalite to subscribe dugme, napišite dole u komentarima šta mislite o ovoj situaciji i kako biste vi reagovali u toj situaciji. Ako ste muško, na primjer u situaciji u kojoj sam ja bio, ili kako biste reagovali ukoliko ste devojka i bili u situaciji u kojoj je bila ta devojka koja je bila u autu sa mnom. Mi se vidimo već sutra sa novim videom, a do tad budite dobri i napravo trenirajte. Pozdrav!